Luna Đogani primljena je u bolnicu u Narodni front, gde je, kako kažu, počeo već porođaj, a komšinica ispod njih rekla nam je da u toku noći čula galamu iz njihovog stana. Budući tata Marko Miljković javio se kratko i rekao još nije vreme za čestitke. Novinari ispred stana u Novom Beogradu, gde Luna i Marko žive, zabeležili su da im je stigla dostava flaširane vode. Prozor na njihovom stanu bio je zatvoren celo jutro i oko podneva je tek otvoren, pa se pretpostavlja da je Marko u stanu. Komšinica koja živi sprat ispod njih rekla je da je čula neku viku i povišen glas i da je čula Lunine reči požuri, požuri. Međutim, ovo je ništa nije iznenadilo, kako je rekla, jer stalno čuje povišene glasove iz njihovog stana. Podsjetimo, Luna i Marko Miljković su odlučili da se ćerka zove Mija, a svi u porodici su sa nestrpljenjem iščekivali ovaj dan. Sve njene fotografije u proteklih nekoliko dana su bile posvećene bebi i načinu na koji se sprema za ćerkin dolazak.